Dobro došli na Movie ukratko. Danas gledamo rezime horror thriller filma iz 2016. godine pod nazivom Prebuđenja. Zavalite se i uživajte. Ponoć je kada odrastao čovek polako ulazi u sobu malog deteta. Uperi pištolj u usnulo dete. Čini se da je nervozan i izvinjava mu se, nazivajući ga Kodi. Pomjeranje vrata ga natera da povuče okidač, pucnjava budi Kodija. Čovek se rasplače i izvini mu se. Nekoliko meseci kasnije, par po imenu Jesse i Mark Hobson su odobreni kao hranitelji. Oni sede preko puta Natali, radnice u hraniteljstvu. Ona im priča o 8-godišnjem dečaku po imenu Kodi. Kodijev otac nikada nije bio tu, a majka mu je umrla kada je imao samo 3 godine. Kodi nije imao mnogo dobrih iskustava u sistemu hraniteljstva. Njegovi bivši hranitelji su ga napustili, ostavljajući ga da živi sam oko mesec dana pre nego što je spašen. Ima problema sa spavanjem, ali je bistar i pametan. Natali misli da bi on bio savršen za Hobsonove da ga usvoje. Pošto su pronašli savršenog klinca za njih, Hobsoni se tog dana srećno vraćaju kući. Njihov mali sin, Sean, umro je slučajno udavivši se u kadi. Ovo je imalo ogroman uticaj na par, ali sada su spremni da požele dobrodošlicu novom članu u svoju porodicu. Kod kuće preuređuju kuću kako bi bila prikladna za Kodija. Mark skida svaku Seanovu sliku sa zidova i ostavlja samo njihovu porodičnu sliku. Takođe postavlja dodatnu ručku na zidu pored kade. Kasnije u toku dana, Jesse govori svojoj grupi o odluci da usvoje Kodija. Svi su srećni zbog nje. Jesse je imala problema sa spavanjem od Seanove smrti. Sledećeg dana, par nestrpljivo čeka da stigne Kodi. Natali parkira na njihovom prilazu i oni žure da vide Kodija. Kodi im poželi dobro jutro. Donio je sa sobom kutiju, koju mu Mark pomaže da unese. Dok Kodi razgleda kuću, porodična slika sa Seanom izgleda da mu je zapela za oko. On bulji u nju, dok mu Mark priča o svojoj kolekciji igara. Zatim mu pokazuju njegovu novu sobu koja mu se dopada. Posebno zavese sa leptirima na njima. Natali im kaže da Kodi voli da sakuplja leptire iz hobija. Kasnije te noći, par je stavio Kodija u krevet. Ali nakon što odu, Kodi ustane i otvara kutiju koju je doneo sa sobom. Unutra je konzerva soka i knjiga o leptirima. Pijucka sok i počinje da čita knjigu ispod ćebeta uz svetlost lampe. On uopšte ne spava. Sledećeg dana je njegov prvi dan u školi. Tog dana u školi, Kodi upoznaje Annie i sprijatelji se sa njom. Jesse slaže Kodijev veš onog dana kada je pronašla njegovu tajnu kutiju. Unutra je njegova knjiga o leptirima, nekoliko konzervi soka i kutija stimulansa. Kada ga uveče smesti u krevet, pita ga za kutiju. Prema njegovim rečima, stimulansi i limenke sode treba da mu pomognu da ne zaspi. Dodaje da kada zaspi, dolazi demon. Misleći da dete samo ima noćne more, Jesse to odbacuje. Ona mu kaže da će čovek otići sa malo obrazloženja. Međutim, Kodi veruje da je demonizovani čovek pojeo njegovu majku i da je uvek sa njim. Jesse ga stavlja u krevet i odlazi kod Marka u njihovu dnevnu sobu. Žao joj je što je preturala kroz Kodijevu kutiju. Osjeća se kao da je ugrozila njegovu privatnost, ali Mark je uverava da je to za njegovo dobro. Nešto kasnije, zajedno gledaju film. Onda, odjednom, nekoliko leptira uleti u sobu. Izgledaju holografski. Par je više nego iznenađen što ih vidi ovoliko odjednom. Mark hvata jednog u tegli za Kodija, dok Jesse zatvara prozore. Kako se prozori zatvore, svi leptiri nestaju. Par je ostao zapanjen. Jesse teško zaspi te noći. Silazi u kuhinju gde čuje čudnu buku. Osvrće se oko sebe da vidi da li ima uljeza. Odjednom, Sean se pojavljuje u mračnoj dnevnoj sobi. Jesse je u šoku, ispadne joj čaša iz ruke i razbije se. Kada ponovo podigne pogled, Seana nema. Ona odlazi u Kodijevu sobu da ga proveri, mirno spava. Prelazimo na sledeći dan, Jesse se vratila u grupu za samopomoć. Ona im govori da je videla Seana. Prema njenim rečima, Sean je izgleda ljut što ga je zamenio Kodi. Kasnije tog dana, Mark primećuje Kodija kako bulji u njihovu porodičnu sliku sa Seanom na njoj. On razgovara sa parom o Seanu. Oni sa ljubavlju odgovaraju na sva Kodijeva pitanja. Noću se ponovo pojavljuju leptiri. Osvrnu se okolo kada se iznenada, Sean pojavljuje u sobi. Nosi istu odeću kao na njihovoj porodičnoj slici. Par je više nego iznenađen. Prilaze mu da ga dodirnu. Kada to urade, shvataju da je on zapravo stvaran. Ali Sean iznenada nestaje. U isto vreme vidimo kako se Kodi budi. On silazi i izvinjava se paru. Za doručkom sledećeg dana je neprijatno. Jesse i Mark ne znaju šta da kažu. I dalje su u šoku. Ali veruju da Seanovo pojavljivanje ima neke veze sa Kodijem. Kodi im se za nešto izvinjava. Kasnije,
kada se Cody vrati iz škole, porodica gleda video snimke Shona. To je božićni video i svo troje izgledaju veoma srećno u njemu. Te noći nakon što Cody zaspi, Mark i Jesse ostaju u dnevnoj sobi. Odjednom, soba se osvetli božićnim svetlima, a pojavljuje se i Jelka. Upravo tada, Shon se pojavljuje u odeći koju je nosio na snimku. Video je oživeo. Mark i Jesse ostaju bez reči. Konačno shvataju da je Cody blagosloven nadprirodnom moći. Svi njegovi snovi oživljavaju dok spava. Međutim, kada se probudi, san nestaje. Preskačemo na sljedeći dan, Cody crta figuru čoveka i nastavlja da je žvrlja. On kaže Annie da je to čovek demon. Ponekad kada ga Cody škraba, to ga drži podalje. Jesse vraća fotografije Shona da ih Cody vidi. Ona želi da ponovo sretne svog mrtvog sina. Međutim, Marku se ta ideja ne sviđa. On optužuje Jesse da koristi Codya da ispuni svoje želje. Ali Jesse insistira da je Cody jedini koji može da im pomogne da se izleče. Iznerviran, Mark odlaže okvire sa fotografijama. Sljedećeg dana, Cody donosi leptira zarobljenog u tegli u školu. Ali siledžija, Tate, je slomi. Cody je ostao budan cele noći u strahu od demona, pa je skoro zaspao na času. Za vreme pauze za ručak dobija dozvolu da se malo odmori u razredu. Tamo je sam kad zaspi. Cody sanja demonizovanog čoveka. Codyjev blagoslov je također prokletstvo. Zajedno sa njegovim snovima stvarne su i njegove noćne more. Dok Cody spava, nasilnik Tate ulazi u učionicu i napada ga demon. Annie vidi kako on proždire Tatea i viče od straha. Cody se budi, ali Tate je nestao. Policija stiže u školu da istraži nestanak. Cody sada ne može da rizikuje da zaspi, pa pije kafu da izbegne spavanje. Te noći Cody čita knjigu o leptirima kao i obično. Odjednom čuje buku, proverava ispod kreveta kada se iznenada, Tateov duh pojavljuje ispred njega i vuče ga ispod kreveta. Cody pokušava da se bori i viče budan sam. U međuvremenu, Shon se pojavljuje pred Jesse i on govori, budan sam. Cody glasno viče zbog čega snovi nestaju. Jesse juri ka njemu, pita ga šta nije u redu i pokušava da ga smiri. Sljedećeg dana, Jesse razgovara sa doktorom o Codyjevoj nesanici. U međuvremenu, Cody i Mark idu u kupovinu i kupuju stvari za Codyjevu sobu. Kada se vrate kući, ispred njihove kuće su dva policajca. Žele da intervjušu Codyja o Tateovom nestanku. Kasnije tog dana, Cody pita par o Shonovoj smrti, ali par odbacuje pitanja. Jesse meša propisane tablete za spavanje sa Codyjevim mlekom, bez znanja njenog muža, i on to pije. Marks obaveštava Codyja da je Shon umro od utapanja dok ga stavlja u krevet. Lek čini da Cody mirno spava te noći. Jesse i Mark su ponovo u dnevnoj sobi. Nešto kasnije, Shon se pojavljuje pred njima, ali izgleda zlobno i povraća vodu. Mark žuri da probudi Codyja, ali ne može da se probudi, zbog droge. Ubrzo se san pretvara u noćnu moru. Demonizovano stvorenje se pojavljuje ispred Jesse u dnevnoj sobi. Ona trči u Codyjevu sobu i zaključava vrata. Mark je zabrinut da se Cody neće probuditi. Upravo tada, Jesse priznaje da ga je drogirala. Ona sa užasom gleda kako stvorenje proždire Marka. Odjednom, ona pada u nesvest. Ujutro se budi i Cody zove hitnu. Marka nema nigde. Kao da je nestao u vazduhu. Policija stiže na lice mesta i optužuje Jesse da je drogirala dete. Oni veruju da Jesse i Mark zlostavljaju Codyja, pa ga odvode dok Jesse plače da stanu. Jesse tada odlazi kod Natalie, ali i ona je optužuje za zlostavljanje i govori joj da ode. Međutim, Jesse primećuje Codyjev dosije na njenom stolu i uspeva da ga ukrade. Preko dosija ona saznaje za čoveka po imenu Willan Young. On je otac druge porodice u kojoj je Cody bio. Ona ide da ga vidi. Young joj kaže da su on i njegova žena hranili Codyja 15 meseci pre nego što je njegov san progutao i njegovu ženu. Bio je toliko ljut na Codyja da ga je umalo ubio. Ovo je scena koju smo videli na početku filma. Zatim joj traži da ubije Codyja kako niko drugi ne bi mogao da bude žrtva njegovih noćnih mora, ali Jesse odbija. Iz dosija također pronalazi podatke o Codyjevoj majci i njene bolničke izveštaje. Odlučuje da ode u bolnicu i dalje istraži. Bolnica joj obezbeđuje majčine stvari. Sastoje se od jastuka u obliku leptira i njenog dnevnika. Čitajući dnevnik i izveštaje, Jesse otkriva tajnu o postojanju demonizovanog čoveka. Zatim odlazi u sirotište u kojem Cody boravi sa jastukom. Cody nije spavao nekoliko noći, pa su njegovi negovatelji zabrinuti za njega. Ne znajući za demona, daju mu sredstvo za smirenje da mu pomogne da zaspi. Cody sanja demona i te noći. Kada Jesse uđe u zgradu, vidi nekoliko noćnih mora u svakoj sobi. Prvo je zaprepasti lepršanje crnih moljaca, a zatim vidi Shona kako se davi u kadi.
Zatim vidi ženu zastrašujućeg izgleda kako okreće Cody u glavu. Na kraju, ona vidi da se Mark pojavljuje ispred nje. Uplašena, ona zatvara vrata te sobe. Konačno stiže do Codyjeve sobe. Demon trči ka njoj da je napadne, ali umjesto da pobegne, ona mu pokazuje jastuk leptira. Demon staje kada to vidi. Jesse polako grli čoveka demona. Dok ona to radi, on se pretvara u Codyja koji zatim nestaje. Jesse uzima usnulog Codyja i izvodi ga napolje. Natalie je oslobođena od čoveka demona i vraća se u život. Vidi kako Codyja Jesse odvodi, ali joj dozvoljava. Vide nekoliko prelepih leptira kako lete u hodniku. Njegova noćna mora se pretvorila u magični san. Preskačemo na sljedeći dan. Jesse kaže Codyju da se njegova majka zvala Andrea i da je umrla od raka pankreasa. Andrea je saznala za Codyjev dar kada je bio mali. Napisala je to u svom dnevniku. Ali kada je Codyju bilo samo 3 godine, Andreji je dijagnostikovan rak. Cody je video svoju majku na ivici smrti, kako se bori protiv raka. Bila je mršava i ćelava u to vreme. Pošto je bio suviše mlad da bi je prepoznao kao svoju majku, njegov mali je zaključio da je u pitanju demon. Rečeno mu je da mu je rak odneo majku. Vremenom je izmislio demona, pa je verovao da ju je odveo. Ovo je započelo njegove noćne more. Sada kada Cody zna da demon čovek nije stvaran, Jesse veruje da se njegova noćna mora neće vratiti. Međutim, Mark i drugi ljudi koje je demon odveo još uvek se nisu vratili. Jesse veruje da, kako Cody nauči da kontroliše svoju moć, postoji mogućnost da se vrate. Cody zahvaljuje Jesse što ga je dovela kući i zove njenu mamu. Počinje da uči kako da kontroliše svoj magični dar. Hvala na gledanju. Ukoliko želite da podržite rad kanala i vidite još ovakvih videa, lajkujte i zapratite Movie ukratko.